Лайк, поздравляю. Слайд. Выключим комментарий. Добро мацу. Поздрав за Мілана. Позава. А в Дискорд. Покрийтесь. Маємо ігрицю змінити. Сад ще екіпа доць, само да я уйдем на Дискорд і онда ćemo pričati. Posle live ćemo moć i Savo. Imam ja valjda sad ću vidjeti imam li ja karticu. Ali mislim da imam jednu. Če ja pravim prvi. Prvi ću ja da pravim. Onda se da pravi pro Srbije pa moc, pošto moc ima najviše. A kada nov gol, ne da neću to gleda. Vidiš na što radim. Da vam napravim custom. TPP, igramo solo, ali Japons. Šifra će biti ekipa šifra ekipa najjača. Znači sad ću vam prvo poslat 4 6 6 8 4. Dobar stili, pozdrav ovu ekipu. Ajde ljudi. Evo startas. Kod nekog se čuje live duplo. Kod nekog se od vas čuje na Discord live duplo. Ne mogu dok se upali Discord, treba na laptop. Pozdrav HCP i oco. Uđi PUBG. Uđi, posla sam link. Nek neko smanji jebenu PUBG. Zora uša na custom, ljudi. A ne mogu da vidim, svaćaš li? Četiri lajka, dvoje gleda jer su ušli u kastame. Četiri lajka, dvoje gleda jer su ušli u kastame.
Ok, smanji live igricu. Să ce adă cu pietre. Ja sam ispamao. O, sedmora nas je. Baš su dobri. Ajde, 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 ajde. Petar. Bestali, pozdrav za tebe, izvini ako nisam pravilno pročitao, pozdrav za tebe, majstor. Uđi, kad ste mi dijeli live? Ajde, deda mraz, ulazi, majstor. Ispama sam ljudi, ajde ulazite. Čekamo još minut dva, jel? Čekamo još tri minuta. Što ga? Mislim da smo mi ljudi. Evo ga, deda mraz ušao. Evo ga, majka! Ja ne znam što je. Uj, to je pičurica. Pozdrav za Vuka Nikolića, najveći je naše igrač. Ajde, Bestali, možeš ući, uđi, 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 Bestali. Čekaj, sad će jedan Bestali da uđe. Ajde, kod uđeš, pošalji poruku. Bestali. Evo, Irman Kar. Irman Kar. Zovite drugare, me. Bestali, kod uđeš, ja. Sad ću ti poslati ID.
I PV ti je ekip. Znam, Zoki, preko čega, streama sam preko Ito Gaminga. Čekaj, ima još jedan da uđe. Jest. Nas ljudi startamo. Zamisli prvi skvad, vlaj. U, niđo starta. Niđo, niđo. U, niđo. Samo ti. Vlaj, ok, ti rekrat. Šestor ugleda. Welcome to PUBG Mobile. Tu, gdje na laj, da vidimo kakvi. Petro gleda 7 lajkova. Znači, ljudi, igramo sad, vidim komentare, ništa nema, dobro. Ne znam koliko se čuje tu live, ne, ne pratim zvuk, nego samo gledam kako radi. Neću, samo da me ne ubiju, sad ću ja, samo da gucam pobiti. Čo da te ne ubiju? Yeah.
Ok, ne psuj ih te, bro. Не говоримо, друже. Jesu, jesu. Zvijete ljudi što se kampam, ali ne mogu kad sam ovaj svime stream snajpio i tako da. Ovaj Imran je teška kamperčina. Evo ljudi. Ušli mi u sobu, haha. Moca. Baka.
Jebate klas. A jak ju leżę po bagoli? Hoćemo pravi moć. Pa što me su vesko i kuri? Oca, javi se kad napraviš. Jesi napravio moć? Ljudi, moć sam invita. Bravo, Ikane. Moco, koji je ID? Nešto mi je zatrokiralo. Kako je vina? Vojkan. Vojkan Peturić. Vojkan. Inventaj sad. Ja tek ulazim, stani. Moco, stavi duo. Stavi duo, moco. U stvari ne, solo stavi, solo stavi. Moco, gdje je duo? Solo. Mi, dva, ja i ti, krme. Stavi solo, moco, ipak solo stavi, eto ga. Solo, no, stavi duo. Nemoj ti, slušaj ti vas. A šta je duo na ovom webpon snima na struje? Skladi stavio. Stavi solo. Ajde, startaj ga, startaj ga. We will be taking off soon. Be prepared. Thank you.
10 лайков. Умру эмоцию. Ja uzi crossbow. Ne. Nije karom, ovako je mu. Maš mene s dvije strane, vidi ovo. Jebate dote, jeban alvepons. Moco, će te blokiram, ne šalji. Odlično, što najjače je mi, koliko je malo što.
Posluhajte, koji ste novi. Dva soli prihvatiti, ja tebe zovem, kreten. Da bilo, mi smo ovaj. Ja i Jogi smo u duo, prihvatiti. Časte mi, ja ću da igram sa subscriberima. Izađi iz duo ili... Sorry, jel kad igraš sa nekim, jel ti radi mikrofon za streamanje, meni ne radi. Kada streamam, meni ne radi, ne mogu da pričam u igricu, ali inače ovako radi. Ajmo, ko će da igra još? Ko je napravio rum? Savo je napravio rum. Jes kurac. Sad čekaj, igramo glasiti. Savo se zove dobro. Nije napravio rum. Platinum sam rank, Ivan. Čekaj. Igramo skladu isto vrijeme da stisnemo da ako se nađemo. A kakav žuri, žuri Ivan, žurio sam Ivan, svaćaš li? Žurio sam. Jedan friend request. Pušti Kristijan, nećemo da pričamo s tim. Pušti penala. Hoćemo posle klasika sad. Je da najes lajkova grmimo. Mm-hmm.
We will be taking off soon. Be prepared. Jack, nisam slikao koji je prvi na tabelu stok. Izvini na psovku. Igra se igra. Pa da tebi noć tamo bolje. Čekaj be, ja se čujem. Daj mi jedan, barem friski, daj mi jedan. Daj meni, hoću. Prostor, imam ja UMP. Da.
E pa neću da ti dam. Čujem te preko live. No, da, super. Ne, tu je voda, stani! Gleda debil! Kuras će to da ide, znaš, kad prne mrtav. A voda vas da ide! Kako su auta govno, će ih raznijem bombom. Da ću gurnem sa čamac. Sedi unutra, ja sa čamac ću gurnem. Ne pucaj retarde, ne. Koga si kao smas. Ne bi vrte. Ajde, gaj ća, odos ja. A neka ga lomi. Pa zašto lomazim, baj, baj. Ej! Na jeba će ću da gubim, će da ne jebe. Samo da nađem bo. Ej, ja idem kad bud kemp. Daj da bilo šest puta, treba mi. Daj ti meni M24. Kako je? Neću, neću da se... Čekaj me. Moram da lutam, treba mi skup. Hoće da lutam. Tako lepo pliva ti, budkem pise duko. Nema. Ništa. Botovi. Petar gleda, pozdrav se sve koji gledaju. Pozdrav se sve koji gledaju mašine. 12 lajkova izgrmili ste, bravo manč. Bravo ekipa. Morati da te gledam preko tada. Eto, sad si Sava ubi. Niđo, ti se snađi za vozi. Vi ste debili, vas četiri puta nokaj. Nikola, gdje ćeš me, Nikola? Ti, Nikola, Nikola, moj. Daj šest puta, moj. Ovo ide bootcamp, moj brat, da znaš. Neđo! Dam ti kvartu na to ljubi. Eto ti ga, mačke, mačke.
Molim se, dam ti holograf. Imam dva, ne treba. Gaj, kako si moći kjeda umreta? Dobro, onda nemam više šta je pitanje. Daj, kako će moći kjer umre? Daj, moški, dokaži nam da si čuješ. Kuuu, šta mora, di sine. Sine, šta mora. Evo ti tri puta. Imamo. Dokaži ti nam da si čuješ. Da si ljubav. Da si kurac je. To ću ja brže da obradim, samo prođeš ovako ko gledaš. Daj mi četiri! Evo ti četiri puta. Ubio bi te da mi nisi... Dao sam ti već ljubi. E, će me ubijaš ako ti, da ti ga nisam da vratim ili? E, dajte samo da... Prati me, bači ću ti ga iza. Žalim se, ne mora da mi vratiš. Nikola, povlači se i gledaj. Beži ga, Niko. A bro ti u glavu. Osam puta. Ajde, di ti govi. Hoće drugi nego Radović, izbuši mi gumu. Radoviću. Kako ga se da? Kako dobro ide ovo sad. Ogi, dijeli dok igraš, dijeli. Moja klika se brže. Gleda. Ne ovo, mutuj me, mutuj me, mutuj me, mutuj me. Ili ću psu jednu. Kako smo razdvojeni ka zadnje... Mater, ovo ne može da ide na ovo brdo, ne može da ide. Još kad se ti probušio gumu. Vidj bot. Pa dođem ja tebi izbušim mozak. Ne, Radović, pogledaj, pogledaj me da mi stao auto. Ne. Već bot. Neću se preobrnem. A da mi, gle, ova svinja da mi nije izbušila gumu, ovo bi išlo oko metak. Ovo je head bio, druž. Gle. Kako me jebe bot. A druže, gle šta si ti meni uradio sa kola. Platim se ko na klackalicu da se... Radović, pogledaj me. Pozdrav, momče. Vidi Milan. Happy birthday, da će neđi budeš happy birthday kad doma kuda. Kako sam ga hitao? To si mu radi, delik bio. Uvod, uvod upliva, ja mu head klepio. Gleda da plijem ovako i vremenom životinu u drugim sopu telefonu. Ko to gleda live još? Ko gleda live od vas? Radović, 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 Radović. E, Milane. Bez tebe nešam sad da odem im fitku materi. Uj, a nisam na moj lajk. E, hvala ti niđu do kurca, baš si mi zvuku 14 lajkova, hvala prijatelji. Prave se, Stiko, prave se. Sad igramo klasik. Nije Rus, Ćorče. Uradit, uradit ću ja thumbnail, ne boj se. Ma ja ću ga napravit, neću skidat slike s interneta, no ću ga napravit, konju.
ću Kristijane samo da završim game. Možeš ti kad dovodi 500 njih samo da uđu. Da si peder. Na komu idu matere, čekamo ovdje lipa iz zoni. Ne mogu da ga stavim, bate 3 kilo. Pa nema ga, otišao i on. Ko? Koliko imaš kilova, Milana? Milane, koliko imaš kilova? Dobro. Koliko Milan ima kilova? Dva. Svaka čas mašina. Koliko ti brat ima? Četiri. Brat više no ti. Uzi, neća puška. Pozdrav za Milutinog. Subaj se ako si novi, like, share, subscribe, subaj se. Subaj se mašinu. Ajde tu paradajz bi mnogo lepo, nema živa duša. Ja, ako si htjela da ti jeste za nas, bravo ste. Ako vam nije problem da nastoji. Ima zapravo, begaj odavde. To me podsjeća kada gdje zna. Kod mene liko. Neću ne li slati. E, ima Kinezi na server. Ajde se upoznamo s njima. Kako puca neka. Gdje su ljudi? Pa ja da bi zbrzio, ja da sam sve sam pošao. Beži dugo su Turci. Pa žive što je na tebe Turke, lani. Nije ti ukročit, ali te. Evo ću vam ultom ovog jesu da nikog nisam ubio. Trezu ga vaba, troh. E, Rodan. Gde pa? Pa nam se pucu i zabuni. Ovi da su nam se okrenuli, a vi bi nam jebali mater. Grozno. Mogli su da nas jebu i da su htjeli. Evo da ne bi. Pitam se kod koga su prasur, ako je kod Radović 100%. Ti će pobedi? Mi ako pobedimo, mi smo znači Sveti Nikola i Sveti Milan, samo što to ne pobedi. Reši!
10 pički crveni. Gigi. Ljudi, ja tu te tražim nekog da rejdamo. Ja, samo da rejdamo nekog. Ajmo. Da rejdamo pa da igramo. Ova trojica neka uđe u live. Ajmo vidimo strima li Zura. Ako strima, znači svi ko njede. Zure. Zure. Strima, 14 roga gleda. Ljudi, ajmo ljudi sad izgremimo. Svi kod njega na live pišite hashtag PUBG ekipa. Odih na telefon. Zure. Znači sad svi kod njega PUBG ekipa raid. Svi PUBG ekipa raid. Svi PUBG ekipa. Zure, zove se Zure, ukucajte Zure, naći ćete ga, svi raid kod njega. Samo da savura se postavlja. Z. Čekaj. Znači sad, ali svi se subamo, lajkamo i pišemo PUBG ekipa. Da mu malo smanjim igricu. Ajmo svi se subajte, lajkajte. Svi se subajte i lajkajte. 99 lajkova. Znači ljudi, ajmo. Ludo, PUBG ekipa. Ajmo, svi. Aha, vidim ga, nokan. Moram ga dovršiti. PUBG ekipa. Raid. Raid, PUBG ekipa. Lijevo, kuća, pazi. Vidim ga. Sam da isključim komentar. PUBG ekipa raid. PUBG ekipa raid. Raid. Ajmo, rejt. Ajmo, ekipa. Neka ti se pro Serbija i brat to uradi. PUBG ekipa. Ni da vidi je. Neka te zore u kući, izvazno. Zora, sad napada, budi se. Ne. Pišite ljudi, pišite najviše što možete pišite. Ajde, da upalim komentare da vidim. Adame, puši kurac. Neka, pušti. Jel' li što je stika napisao?
Vidim, vidim. Kastovi sa PUBG ekipom. Adame, dobit ćeš ban sa kanala, neće te biti ođe. Aj mrš odavde, ako si došao da hitaš, puši kurac. Kao što stoji u naslovu. Ajmo, Sake, ajmo svi. Bravo, bravo, bravo. Ajmo svi. Da svi lajkujte, svi se subajte. Ajmo, ajmo, svi, znači Zura. Ako nama ko vratimo, nisi. I to što kažeš, ajmo. PUBG ekipa Raid. Opet zona nama bila. Prođeš me, nemoj. Ljubomor me duše, mogu da puše. Kaste moj. Ova, ja dam doša malo da se kuči, može samo kurac da nam popuši. Zura, ja igram sa tobom, mogu obećao si. Ajme ljudi, izlazimo. Tražimo nekog drugog. Ok, briga me, a i samim tim što ne možeš da pobedneš, hejt. A te nisi na IT. Slušaj, Adame, će ti jebe mamu sad ili za 2 sata? Sad ćemo sekund, samo sekund, ovako, ovako, da se stavlja živo. Ali svi ovoga Adnana jebumo za kjebote. Nego, ovo je male i ti pravo, slučaj. Pa ja tražim kog imam. Neka sad malo muzika. Adame, reci Kevi, zaboravio sam kondome i gaćice kod nje. Aj, čao, mrš sa kanala. Ja ću ga tikat, ja ne ovo. Banaj ga, mjutaj ga. Ček, sad ću ja. Sam da uđem na... Aj ti ga, mjutaj. Bro. Neka radi muzika dok tražim neke live Balkan. Neke jadne, tačnije ne jadne nego kao mi. Evo ga neki Spaltano Gaming Channel. 25. Spaltano, sad ću te reći, snima Dead Redemption. Spaltato Gaming Channel. Čekaj. Ne. Evo ga ljudi. Znači svi kod njega na live. I gleda ga 32. Ajmo svi. Svi. Svi, ajme. Odavde. Čekaj. Lajkajte, subajte se. Ajde. Nego vjerojatno igra skodove sa nekom stone ekipom, brale. Ekipa, raid. Zato što nje igra 13.000 sa stone ekipom, ima bi sigurno 3-4.000 pobjeda. Raid. Ajmo ljudi, pišite grmi. Ajmo ljudi, svi kod sa palta, ajmo, svi. Evo ga, Savo. Lud, a, p, u, b, g, e, kipa. Ajmo, idemo. Ajmo, ovi Petro, što gledaj neka ovi tamo pa se vrati. A ti svi ti izgrmimo, bre. To je se pet suba, hvala. Koliko? To, deset. Ajmo, bre, da izgrmimo. Samo da ja tražim neke druge. Ja sam se suba. No, copyright sounds, da puštim muziku dok tražimo. Izljubim pa da kliča. Bog, ekipa.
Hvala ti, brale. A, zahvaljuje se. Ništa, brale, na mehanda ćeš mi napisati. Hvala ti svako, ako vidim Hvala. Ništa, hvala, brat. Ja ekipa piše. Ljudi, sada tražimo neke druge. Logi, smanji, zgasi ga. Logi, zgasi toga. A vala, moram li mutati, zgasi ga, oli. Live Balkan, samo da vidimo koga ćemo. Evo ga, drnecu, troje ga gleda, ajmo svi ko drnecu. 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 Kako sam mutav, jeven ti uključuje s komentar. Dr. Ja, tako ne znam, pa ne kako se zove. A dr necu. Neci. A neci, si gluv, debilu. Neci. Ovo je retardiran. Dr ne n e c u. A, svi ko dr necu, pišite. Odogi. Evo. Ljudi, svi kod njega pišite PUBG ekipu. Ajmo. Evo meni. Ray. A piši. Ray. PUBG ekipa. Svi lajkajte. Svi lajkajte, subajte se. Lajkajte i pratite. Ajmo, ajmo, svi, Savo, Coa, svi. Hvala tebi, brata. Uživaj. Ajmo drugog ljudi. Vas je tu. Vaso. Gaming. 3 ko gaming.
Gledaj live konju. A ništa, on ne streama, ništa. Sam da idemo. 186 subova, hvala. Opa, napredujemo. Ček, da idem naš nekog da rejdamo, idem. Rejda i idemo da igram. Koga sam vidim? Koga ćemo? Ajde, tražite neke. Sava moderator, da sam preko laptopa. Jesi mu dao? Aha. Viđao si? Kako? Sava moderator. Viđao? Znaš kako je lagano. Prbožno sam preko kompjutera, samo sam ugucao na one dvije tačke i da, napiši dajte u moderatoru, ja mu da. Znaš kako preko laptopa da. Ja sam dao, no daj neki kast. Ajme ljudi, nađemo još nekog za raid i onda idemo, igramo kastome. Hoću mi dati prvo ser gameru, onaj. Daj Coy i njemu. Nemoj mocu, daj pro game. Sam pro game. Nemoj. Da. Idi na kanal, uklonite da dajte mu da raz. Evo neki, 24. ga gledam. Sada idem, je li imel Balkanac? Petar Dragović, ko je taj? Pozdrav za sve. Dodajem ja na kanal Pubo Vega. Da gledamo live, da se vratimo mi u PUBG. Evo, vidio sam moderator i Sava. Je malo pre te rejdala Mija Kalifa, jesi happy? Kako, brat? Opa! Najjačiji smo, nema što, jedan dislike. To je onaj Adam. Dobro si dana, na stovu. Ček da ja nađem, da pređem ja na drugi kanal, jed. Da pređem ja na PUBG ekipu. Dodaj nalog. Sam da nešto vidim kako ono je bilo ime. Ne pričajte ništa da se zna. Sad ću ja da se logujem. Da je neko na chat, nek napiše 2. Treba mi, samo napiši. Nema vaša da rejdemo, brate, idemo da igramo. Neću makar sliku. Ajde ti kastu ko ima, neka nam rejda sliku. Ovako može. Da pređem na drugi nalog. Dodaj nalog. Switch user. Dobro, samo se čeka 20.com. Čekaj. Ja sam, koji nam je Noe Maj? Čekaj da pauziram live.
To. Evo nas ljudi, evo nas posle pauze. Čekaj, druž. Nema. Sam da idem koliko da idemo, možemo li još nikog da redamo? Nećemo. Idemo na... Ogi, daj mi na moderatora na Radovica H. Na ovaj moj. Sad ću napisat nešto u chat. Soja. Evo ti. Ok. Da dan. Burki je ušao. Samo stavi miš na časkanje. Nema mi ga u realu. Kao stisni na mjesto gdje bi ti treba da bude. Nemoj jadano, samo to, ajde. To se i meni dešava. Što mi je ovo za trokiranje? A sad će druže, vidi. Meni se... Trokirano mi je onaj. Telefon. Pa nemoj preko telefona, no preko laptopa. Stani. Evo me, stanite. Morala ga da se cijetio. Ajde, divizon. Evo me, samo da vam naši. Dobro, samo da ja napišem. Vaša, gdje je otišla vaša, jebeni? Milana, napiše koji je ID. Milana, napiše koji je ID. A šta ne može? Evo ga, stava. A šta ne može? Napiši još nešto nije. Evo. Evo ga. Evo ti moderator. Vidim. A naš kako je lagana preko onoga? Znam. Znači, najgore je bio dobro. Prejako nam ide. Možemo i jače, ne liši nič. Da. E, moderator, ispamajte, ajdi. Samo sekund, sami moram to letoći. Ajmo, spamajte moderator i ID. Spamaj bro Srbija. Imamo 300. Samo sekunda. Gdje je vas otišalo? Ne može saka, vidiš, nema to oči. Ti si kao u tim, kako ću te dodat? Samo. Mati su, Savo iz tima, kako hoću da te dodam, evo ga.
Ajde Milane, startaj ga. Evo, dolazim ja. Čekaj, nemoj. Ne startaj. Startaj, sje vas. Nema, ajde. Alo, Ogi. Kad se vratiš, uđi na, na Instagram i dijeli. Ajde, gdjel. Ne, idem ti mater. Pucaj, mater ti jebe. Ogi. Čekaj, te refrešam. Evo ga ovaj Adam. Adame. Čete kikam sa kanala. Čete mršnem sa kanala. Debilče mutovo. Dođi pičko da ti se najebe majke, aj dođi na kanal. Oli da izađeš sa kanala ili te mičem, ili te kikam. Brasao. Idi mater kampersku, nikad ga zigrat više na custom nećeš, mater ti kampersku jebe. Ko te ubio? E neki Adis killer neko. Neki Adis killer nešto. Kampala se pička mater. Znam koliko suva imamo. 186, samo još 4. Ajmo nekog da redam.
finiđu. Ne, ne, ne. Svaka, pošto si moderator, idemo da rejdamo. Samo spava. E, vala, dobro igra kad se ukampa. Vala, e, to ti nije dobra igra. Ukampa. Sad ću ja da se ukampam i neko me neće ubijeti. Ajmo, spi čutru, gleda ga da je sad. Uvijek svi čuturu, slušaj. Čuturu? Čutura, da je četvr ovo gleda. Kako da ukucam? Samo čuturu. A ne može nam kako da ukucam? Što? Kako da ukucam? Evo ti link, ću ti poslati na tenis. A ne, moj slati link, no kako to kucam? Šta strima? Šta strima, Ogi? Sad ću ti reći, PUBG Mobile. Čutura, po OBG. Može se tiše, moj. Ljudi, znate svi, nešto je čutura PUBG Mobile, ajmo. Čutura. Ovako će vam biti 2-3 game i onaj, ako budemo stigli do... Čutura. Evo, svi PUBG ekipa. Znači, subajte se, lajkajte, subajte se, lajkate PUBG ekipa raid. PUBG ekipa. Raid. Ekipa. Raid. Nismo ga trebali sad. Gle, niko. Najmo ljudi, svi koji gledaju kod njega. Raid. Prek čega strima? Stream Labs OBS. PUBG ekipa raid. Ekipa red, ekipa red, i jao, pa ko je sad? Ko je to? Aj ljudi, recite mi se, jao, ko je ta? Ja mislim, uđe, ajde. Ja poslao sam. Sad ću, ajde, stop. Ko rejda? Čuti se, ne pričaj. Pozdrav, moji stare. Pozdrav, brate. Dakle, kad ste me napadamo. Ti si live, brale. Veliki pozdrav za tebe, ostavite svi sub, ljudi. Jesmo te, brate. Lajkajte stream, subscribeajte se. Evo. Niste. Podržite kanal. Evo, preko laptopa ti jesam. Veliki pozdrav za tebe, Nadija. Vrate, hvala za red, puno. Ništa, vrate. Ništa, vrate, hvala tebe što se nam spomenuo, što si obratio pažnju. Ništa, vrate. Hvala, puno. Scenu ljudi dok ne završi solo da vidimo ko je najbolji igrač. Znači, hoću da vidim ko je najbolji igrač ovdje od vas. Idemo na 10, momci. Eto, koliko toliko da ti pomognemo. Koliko toliko da ti pomognemo. To je to, brate, mi sad idemo, pozdrav. Idemo, mi zaskojeli. Ajmo još neke da tražimo, ljudi.
Hvala ti, bate, pozdrav. Kako se dobijamo? Zure smo rejdali. Mire original nećemo. Glas 154. Mario Madino nećemo. Van boja. Ljudi, našla sam kanal. Šestoro ga gleda. Van. Da. Gledam duo sunce li ti poljubim, ja sam taj detalj skroz zaboravio. O Bože, retar, zaboravite. Van boja. Ljudi, svi kod van boja. U chat pišite raid pubg ekipa. Da pokažemo da smo najjači, bre. Da pokažemo da smo najjača familija na Balkanu. Dobro. Evo, pišite. Ljudi, uđite, pišite. Raid pubg ekipa. Samo da vidim piše li ko šta nama. Jede. PUBG ekipa raid. Evo ti sabi like. PUBG ekipa raid. Uboga ekipa raid. Hvala za PUBG ekipu, dobrodošli. Zove se ovako. Van. Možda baš mi neki PUBG nekad u životu, čim se stabilizuje komp. To je bilo okej. Van Dalboy. Van. Ovako. Ne. Piše ovamo, ne mogu da ti piše, ne mogu. Vandal Boy se zove. Samo pusti screenshot, ono. Uđi u create i popni se na vrh. Evo. Like i sub ima. Sad izađemo ovaj na formanasni 2%. Evo da vidimo neko ko lajva. Ko je? Ovo je Ogi. Mi samo ga ogavam da boja za to što se ono. Dobro, aj Savo smo ga, jesmo slabo, ali smo ga rejdali. Treba, kada idemo, svi. Nešto, samo da vidim. Gledam ko strima još. Da idem na naš kanal, da vidim koliko imamo subova. Još jedan. Subscriber do 190. Tako je, bre, idemo na rastu. Ajmo, još da rejdamo. Balkan live. Mi nam vraća Minecraft tour. Subscriber. Šta? Uzvrati super duga ekipa. Ko? Ovaj, Minecraft tour. Ko je taj? Ne znam. Ček, da idemo, gdje taj piše to? A, evo, sad ću ja dodat da vidim šta, kako snima. Nemam balsi. Ek. L A T OR Evo ti sub ima 180. Evo ti sub ima 180.
Nemam Bastli. Bastli nemam. Normalno. Evo, ti gnao, ni buf, ja se preznojim. Pa preznoji se. Ja gledam nešto. A vas, rejdali smo dosta, druže. A rejdat ćemo još, druže. Socijal blade. Socijal. Ovo nije do veda. Nikog nešto gledam. Idemo da izgrmimo, bre. Šta je ovo? A jeba vas košta, majmo glasnike. Eba. Ajmo klasik, igramo ljudi. Igramo klasik. Igramo klasik, prvo ja, Ogi, Vaso i Sal. Stik igraš posle, sad igramo ja i Vaso. Vaso, uđi Discord ako hoćeš da igraš ti. Saka ne mora, mora vas. E, momci, momci, došla je i taj dan od 200. Ogi je uša, Savo je uša. Stoti long shot. Ćao, Stika, Vaso, Oli, ti igraš. Alo, momci, podržite... Podržite klip koji smo izbacili. Sad ću da probam da hashtagam... Ovo, čer, da će zove naš klip. Čekam vas, Vasa. Čekaj, samo da ja odim. Ekipa. Čekamo vas, ako ne, igramo s Milanom. Zovemo Milana, igramo s Milanom. Evo, sada dvoje gleda, nije sasvim Milano. Budući se na ljudi. Nema veze, pušti.
Možda su otišli klip da gledaju. Ti kako si došao da psuješ, idi častim. Pozdrav Brano Popoviću. Novi klip. Evo ljudi, novi klip. Malo je loš kvalitet, ali klip i klip. Posjetite ga, lajkajte ga i sva ta što treba, ta sranja, ne znam ja što treba. Šerajte ga, kopirajte ga, dijelite ga. Ja sam neki neki igrat, ali ću kako se zove mama, mi se ne puni telefon. Ali bit ćeš tu. Dvajsosam lajkova. Ajmo ljudi do 30 lajkova. Ajmo. Ajmo do 30. Do 29 ne morate više. Šalim se. Samo delite po lajku. Znači, vidite Boga po njemu. Milano, izbači mi Instagram ako ti nije program posta. Poslao sam ovdje. Idu dva lika. Izbacio sam nešto. Hvala, brate. Hvala te, Broks. Ajmo jedan GG što je rekao. Veši, neći se. Stika je se na tu na lajku. Nije, stika je izašao, valjte. Jako, neko vrati rejtu. Baš. Sa nečem, mi smo svakog rejda, ali naš niko. Pa, to znaš, da trebamo rejda, znaš. Ili ćemo mi do 250, poslušaj ti mene. Nećemo da nas, ali stićemo. A mo
možda volim ako nas budu u raid danima doćemo. A, hoćemo ako nas raide. Hoće neko 4 puta. Dobro, imam i lajkova, sve je tu. Milana, ali 4 puta, Savo, ali 4 puta. Izvini za kje. Samo znam da si to ti beži. Samo beži. Ne, samo. Pazi ovo. Milane. Više si sebiš kje. Milane, gledaj u ranac. Kako znam? Koli je to propuštio, su posredstven G i ljubim ga u oko. Gle, ovo, da bude mi nuba kilova ima. Ja se gledam što stoji po statu, ajde ja ću. A to ja na laptop, ti na laptop i neko što gleda, što stream snajpa je Milana. Mami ja. Džuska, džuske, voli ide do kruške. Ja gledam preko tableta. Baš, evo ga neko. Ajde ovamo likovi su, ajde, ajde, ajde. Rush to leak. Bravo, Milan. Ovaj Mirlan je toliki lopov. Bibi Pradoviću. A ti će 150 pol. Pusti me kako ide. Samo ti ćeš kod mene, ja sam bolji vozač nego on. Hvala Sale majstore. Pozdrav Sale majstore. Znači, green shot mora, digle, green shot mora. Stani, stani, stani. Ajde ga zgazim, ajde ga zgazim. Ovo je... Kunenti su u ša sale. Neću, neću da ga lukam. Evo sad ću ja da tim žoče, velika motivacija. Ko, sale majkore. Hvala sale mašino. Hvala sale, sale. Ali se šalim, se šalim, se šalim, se šalim. Ja sam nas... Ja sam nas... Dobar. Ali Sale ušao. A moramo Sale. Evo, za tebe ćemo. Čekaj, a čekaj Sale, pa ne bi... Če me biješ, nemoj konju. Ja ne mogu te vjerniti, druž.
Ogi, uči, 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 uči. Zavaj. Mi se spredamo. Brate, može da se... Pa mi se spredamo, pa... Tako se osjeli i tipu. Evo ga sale. Evo vama momci likovi. Hvala! Hvala vama! Hvala sale, očekuj nas na turniru. Rada bih kad izvijem. Imam ja četvorku skupu. A, dobro, Sale, nema veze. Hvala što si uša, Sale. Dobre, ba, se križam to, hvala. Hvala, Sale, puno si mi pomoga. Radović ili je glup ili ne znam šta, šta ga diže kad zna da je lika puka? Ovo je glup. Hvala, Sale, puno što si ušao. Ne, ne mogu, kasno je, digao sam te jednom, evo već te ubijem. Aj kola, uđi. Tu sam ja, bit ću do pola šest. Ko prvi, on vozi. Ne, do džabu. Hvala, Sale, što si ušao mašinu. Hvala ti puno. Are you get? Ooh, da. Bogu, ne možda ide više. Znamo. Hvala ti puno, Sale, mašinu. Hvala. Rođen, doktor. Rođeni i doktor. Ne, samo, ne. Stani. Gumu, sami spušti. Nema toga. Nema toga. Dobro, bitno je sada nema ti gumi da ne možeš pobegnuti. Pazi, dođe ih još. A što iza nju? M24 8 puta, to je tobe. Sad možeš svi da ne popušti. Hvala, Sala. Sad će bude dobro. Ja se bojim Sala. Hvala, Sala, ti puno. ne mogu da vjerujem. Ja se bojim Sala. Dobro, očekuj nas na turnir. Očekuj nas, Tebro, na turnir. Mene i Jogije i naše fanove, logično, ćete podržimo kao ništa. Kod kog je? Kod malog Saleta, ušao na stream. Ne mogu da vjerujem, druž. Znači, idite svi kod njega, bačite subscribe. Krmača. Ja zove Turci da nam ne naidu. Ja pa kada što se bolo. Ne, evo Turci. Sakri se tu iza drveta. Sakri se. Jo, skidem. Nisu Turci, nego i Ukrajina.
Da. Hvala, Sale, mašina. Evo, reći što god hoćeš, pomoćemo ti. Što ti god treba, samo reci. Bravo, Milana. Nema spava. E, sad dođi Katolić, Katolić, no. Dođi duši. Skup, Milan. Bravo, Milan. Ajmo za Sarom. Ja, ljudi, ne mogu da vjerujem. Ja ne mogu da vjerujem. Evo nas izbačio, ne brema novo. Ne mogu da vjerujem, druže, ne mogu da vjerujem. Je li ovo realno? Ja. Ajmo nađi za svi na baki. Ja gledam. I ne mogu da vjerujem. Stranje, ne. Ni ja isto, znači, hvala od srca, brate. Idemo posle ovoga da rejdamo i mi neko. Bravo, Milan. Ja više gledam. Šta mu radi sa ovo? Ja se nemam ništa. Ako hoćeš raid, idi kod Marina na disku. Sad ćemo i Marina da raidamo. Sad ćemo mi i Marina da raidamo. Ma ne Sale, nego malo nas gleda, jeste, ali pomažemo i drugima. Recimo ti sad nama si pomogao. Ako nas bude na sedmoro, osmoro, pa da idemo. Evo, nama je sad recimo Sale uljepšao dan. Dobro, be, niko. Mene je ovo kada sam dobio 300 subscribera. Oće mi ići, oće. Oće mi ići, oće. Znači, koga da redamo, niđe si reka? Marina. Daj moda, daj moda Miću. Znam da si prvi Miću, samo polako. Miću, ja bi tebe da ga maknem. Evo tri moderatora. Ne, nego meni treba, pošto ne mogu hoći da se logujem na PUBG ekip. Što više moderatora koje poznajemo je bolje, pušti. Znači, pozava sa, evo, motivacija nam je bio mali Sale. Sada mi uša mali Sale vas. U, ne, nog su stali, svaka čast, momci. Tri, 10 lajkova, svaka vam čast. Idemo još više, bre. Ja, mene si ispravnila, bude... Sali, ispunio si nam srca, druž. Idemo, bre. Još je tu. I još je tu, sa. Ponenti se, meni je lije što je Sala ušao na kanal, no da sam dobio 200 suba. Da.
dali. Koliko taj lik ima suba, čini ti oni koliko srećnika duši. Pitaš koliko ima mali sala? Sad ću ti reći. Ma joj, moj tata, pa normalno pitam za njega. On ti ima jedno i pol hiljada. Ono kako ide, njegov Instagram. Gdje je, gdje? Izlazi, bre. Enemy behead. Lavno će iskupiti. Ma kak? Takvi, bre, pa ja štam, bre, taj belik koji dovodi, bre, sve u red. Bravo, Milane, bravo. Diri. Ja ima jedan kilo, ali Gigi. Ne, diskonekta mi se, fuck. Možem ići. Ljugi, nećemo sad da rejdamo, igramo još. Vidiš, podrška nam je mali sale. Ček da pao da si dao! Trčku bi odmah da ubio ovaj. A sad kako bi rata mnogo ovaj. Sad će Sala da nas šera na Discord. Je li kršteno ovo, druže? Ne mogu da vjerujem. Hoće li još neko sa streama da igra? Jel vi da ne pratiš, no sve ćeš igrat, tebro. No, reče ništa. Ništa kažem, imam, jel vidi? Ja ne mogu te čujem ništa. Rekao sam je, no, jel vidi nešto? On strima, ja mislim, sa ne mislim da strima. Ne, strima. Ne, čas slika ljudi. Šta je na stream, Sale? Je li Forest ili PUBG?
Pozdrav Matija. Evo ulaze. Hvala Matija što si došao od malog Saleta, a tebi mali Sale, hvala, od srca ti hvala. Matija, li igraš? Oli s nama da igraš, Matija? Evo, taman vidiš prazno mjesto ako ćeš dođi. Kako ti je nik, Matija? Poslala sam ti. Sale, hvala ti od srca. Ne znam kako da ti se odužim. Sale, šta je noćas na live? Ušli smo u kratki recommended. Fucking shit, fucking shit. E, hvala, brate, od srca. Rej, Mićo. Mićo, redi, ali čekam MM Boys. Matiju. Pa dobro, neka redi i samo stisne. Pave HD, možeš ali samo da završimo. Evo imamo jednog Matiju PC, sad će on uđe. Foreste na live-u, ne moraš me zadužiti, samo nastavi. Kom sebi nabavi i nemoj prestati. Nećemo prestajati, Sale, hvala ti od srca. Nema boj što da prihvatim. Hvala ti, Sale. Pozdrav, Matija. Ajmo startat. Moj južni vetar sre. Mislim da tebe pita.
Nije, nije. Salet. Ako mene pitaš, imam 13. Zdravo, dečke, imamo u live-u. Pojdem za krizu. Hvala. Se čujemo? Čujemo ću. Dobro je. Mali Sale, vidimo se onda, doćemo ti, posjetit ćemo ti stream. Navratit ćemo kajče. Udrat ću jedan, dva gema, pa onda ovdje. Dobro. Navratit ćemo Sale. Sada pogledala na svijeta. Pa da je ok. Mali Sale legend. Znam da sam propao, ne moraš govoriti. Nego pričam na najbolj, ne mogu. To sam i ja znam, animator, nisi treba govoriti. Ti si to bio sa svećvalo. Kao ono, brate, bez uvrede, ali si propo. Samo sam ja znam. A meni kaži, zajebam se. Ali dolašaj, doći u igra. Imam pomoć. Trojci. Bježi ok, imam. Bježi. Da, kupio sam, da. Ima šalove tog talenta. Važivaka. Znači mi je najbronz, ali lik tek skinuo, nego se dođe i kupio, ali ne, sam vidio nema ide. A dobro. I ovaj ubio trojicu, bok. Pošto ti vidio kad pričava. Cijeli bud. Pa lik. Če vi ih nalazite? Opa, evo ga Karinjos. Šta 93? Opa, je ovog lika što se gubio ka... E, evo ga, uve. Ja ga imam. Nego Sale, sam preko telefona pa ležim i onda zovim mikrofon. Evo, bacam ti ovdje 200 metaka ovih 556 koće, ovi malo. I got the guy, guys! Ja sam ti bacit ću presor.
za SMG Extended. Uff, sve kao tiže. I got supplies! Vojka, ti trebaš šta? Ne. Zalaga sad. Lagujem. Evo pali program. Pošto je live. Kako mi zalaga nešto? Treba slow. Koji? Pusti li ga duši, pusti kao. Hvala ti, Sala, što si nas posjetio. Hvala ti, od srca. I got supplies! Na donesi ga! Evo linka. Evo ga ska, ako hoće. I got supplies! Daj dvojki, ako hoće. Hoće. Dođite po kar. Brzi, brzo pa ne stalo. Evo, uđat će dvojka, ostavit ću njemu. Hoće prvi, Radović, ne prvi. Evo ti ga. I prvi on ti ga. Zame, dolazi se. Uzao ga je, samo se nije slučio. Daj mi metkove 9 mm, imao si onaj. Šalju ga, molim. Leši vamo. Tu je se na najviše mogu. Johnny. Bače, ja sam ti gore. Malo tiše budi, malo tiše priča. Loše je slika na ovom. Samo tiho budi, to je to. Ne moraš vidjeti uopće, prijemo ti svi. Loša slika, nego loše je okrenut bio telefon, nisam snimao ja nego moj drug. Loše je bio okrenut telefon, tako da je loše okrenuto bilo ono klip, tako da znate. Kako odgovo? A ti su škupili, znači. Zako? Ajme, 400, što će. Ajme ga drop na 50. Ja je malo svoje gramo ću gledati. Ovo je bilo lipo ga ispala. Ispala ga tu na livoj. I Križi Hercegovac, pozdrav za tebe, majstore.
Pozdrav, Crazy. Imaš ti kao? Imaš ti kao? Ja imam QBZ16. Koliko već snimamo? Snimamo 2,5 sata skoro. Da, ja sa pićem nisu treba da... Dvojka moja se predale kodiša. Hvala Sale, hvala Crazy. Znači, ovo je nema nidu. Ja... Znači, koliko mene dala... Dala motivaciju da stima. Ono... Iće tebi, ove. Ali ako bude... Za tega Mić. Mić, daj mi to! A njega tropi, ne deri se. Evo, što ne treba ništa. Ko će aug? Ja neću. Johnny, ne Johnny, nego ovaj. Ko će aug uzme? Čik, 500 snajpera, vidio se ovo vam. A njegov drop je. Pa dobro, neka mi daje gili. Neka druž, neka ga zadrži jako. Svoji kill sa tam i to treba i to. Čekaj. Čuti ba, tehničke probleme. Čak, dedi, malo ove nisam gleda. Pazi. Otišao popunjač elektronički problemi, bit sam. Ubij ga. Sad vidim šta se još pisali. Bot. Moram doći. Gdje li? Kad sama preporučuje. Gdje ja da gubim? Aha. Imamo leđe. Ajde, vidim. Ne mogu da pisam.
mogu. Molim te da završim dos. Lagoj mi. Kako ste ih rešli? Pozdrav Sale, veliki pozdrav. Ispunio si nam srce, pozdrav. Imaš grožđa, pa ćeš. Supreča za snajper. Ne molim to ostav. Ospaj, dobro, a nije. Ne počaj, ko to počaj? I got supplies! Šta, ja godim, ti budeš pa ga batiš. Ajmo sam. Čale, on mu ka... Opa, pazi, kar. Dobro. Samo. Crazy, hoćeš sljedeću s nama? Dosta mi iđe igra. Pazi, samo lagom dvojka, čekaj. Samo sve jedno. Jo, vidi mi. Kakav skin ima lik. Lagano, čekaj, čekaj. Enemies ahead. U kući su, pazi. Naš, kakav skin ima. Pričam preko Discorda. Imaš, da ću ti sad link ću ti poslati sam da. Lagano, idite. Ja flankam lijevo sam odgledao. Pazi, pazi. A ko je to Elšo? Gdje će to? Mene lagu je. Evo ima Sky ovdje. Ti što znači. Sky. Ima ti ovdje kar isto. Pa isti i 10 godina oči. Mene lagu je, lagu je, ne lagu je, ne jebem ti. Ja ću, imam kao ostati. To će da znam da nosim dva kao, sam mislim. No što ovdje imate od luta, što imate 6 puta ovdje. Pozdrav, Savo. Ovdje nima kar u vas to je ovo. Ali jedan je kar. Crazy, sad ću ti poslat link Discorda da uđeš kao i svi ostali koji nisu ušli. Puci, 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 puci. Ma dođi 6 puta, sve, sve uzimajte. Brda, tiše malo, samo tiše. David Korvarski, pozdrav. Lagujem sad, ne. Liga je četvorka. Puta me lenite, dvojica. Sleđa vam je tu dvojica. Gili i još jedan. Pa znate? Pa znači di. A kod oni... Jako low, low kod kamena. Mene ću ubiti. Hila se, hila se. Hila se. Imam to i više.
bacao smo... Gije, dođi, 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 Gije. Dođi, Gije, kod mene, možeš? Evo ga, evo ga, evo ga. Bro. Joj. Tvojka imaš leđa, digni te dvojku. Ne treba. Bas tu molite, dvojka imaš tu bombu, baci polu pokraj kamena s lijeve strane, evo ga. Bas dvojica su, baci bombu, baci bombu. Nemam bombu ja. Dvojka, dvojka. Tako, baci bombu. Pika, pika, pazi. Desno, desno, desno. Jednom pogođen. Pazi lijeve. Kako skida? Čuvaj, Mić. Ajde, bomba. Ajde, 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 ajde. Stvorka, gledam te. Može, sad. Jo. Uzao tebe dio. Vidio sam, da. Uzmi, uzmi Rafal, Rafal. Vjeri. Pomozi, pomozi, pomozi. Treći put, je li krštena? Jo, ti ga desno. Jako je lov. Evo ga. Ajde. Bravo, bravo. Samo taj, samo taj lik ostao. Bez svađe. Bravo. Bravo, dečki. Nećemo nikoga, ja ne igramo, vidiš li. Ti kaj, Rajan? Ti kaj, mi će mi baći oba. Pa sad da ti spamam link Discorda, će ti spamam link Discord sam. Mi ću kliknut se. Sad idem ja link. Create instant invite. Copy. Ništa, hvala dečki na gemu, čut ćemo se poslije, hvala mi će. Ćao, ćao. Oh, we're crazy. Čujemo se, čujemo se. Pozdrav, brate. Hvala ti za subinače. Ja ti imam valjda za prijatelje. Hoće li se ovo s nama digra? Pitaj ga, Nik. Sada ću da pitam. Ima još 5 suba do 200. Ajmo, idemo da zagrbimo danas. Crazy, valjda te ja imam, nisam siguran. Ako me ti nisi maka, ja ti imam. Hoćemo do 200, hoćemo, ja? Hoćemo, hoćemo. Da, prvo ovo do 250, šalim se. Ja,
Ja mislim da ti imam, imam te ja za prijatelj. Grace, imam te ja za prijatelj, da znaš. Ne, zove ga vas. Jo, vič. Ti to napravi na Instagram, idemo još sve dobe. Aj, s nama digaš. Pozdrav, pro Srbija. Vidimo se, brate. Vidimo se, brate, hvala ti što si došao mašinu. Pozdrav. Vas, ali di graš? Kažem, ne no, reci ok da mi se javi, a ne može, svaćaš li sad i na live? Reci da ne mogu, vidiš da igraš. Posle mu reci. Pro Srbije, voli ti da igraš. Aj, stama klasik, slušaj, stavi TPP i stavi onaj, onu mapu. Igramo TPP samo, nećemo ovu mapu. Igramo jer nagil do sad je Sandhook. Stavi druže, jedno onaj. Kako se zove, snižu. Da mu rečem nešto. Kakve skinove ova ima ova crazy. Logo mu se. Ha, igra, ja vjerujem to. Doće posto sa ovo je reka niču. Dobro. Evo ga, evo ga, evo ga jedan što nas prati. Ko je ovaj? Eh, sad. Aj, startaj ti. Lagan. Hercegovac, nema mjesta, izvini. Crazy, gdje ćemo? Aj, recimo, neka napiše ovdje, kako se zove. Što će? Neće, neće, pušti, daću ti poslu na poruke. Neka mi jedan sad pošalje. Tako mu reći. Vidjet ću ja poruku. Ljudi, ovo je zadnji game PUBG. Što reći? Ne mogu da slušam. Da je zadnji game. Pa poslije ćemo dadamo možda da raidamo jednog, dvojicu. I da izlazimo. Jer stvarno 2 sata 40 minuta raidamo. Ovaj streamamo već. Od prilike da si bila kada nas, ako treba i 24 sata. Jesu, vam je ovaj zadnji game, nismo stigli, nismo ispunili cilj. Ja
još 4 subscribera, fuck. Ali dobro, dosta smo dostigli, nismo uspjeli. Ali dobro, i sutra ćemo live. I sutra ćemo live još ovoliko da čekamo 200. Neće se, ja još ne mogu da vjerujem da je došla sala. Bravo, bravo Pro Gameru, samo tako Instagram share i to. Svaka čast. Manu tor za troje. Piče doli još. Mrok. Aj vaš nabavljaj vak. Ano. Ja mislim da ćemo Miću skinuti moderator. Okej. Miću ćemo da skinemo moderatora. Ja,
vidiš, ništa nije poslao od kada je moderator postao. Ništa, ni da nas zaprate, ni na Instagram, ni Discord, uđu, ništa. Nisam. Slušaj, Vojka, zapratite nas na Instagram i kuda snimam na 200. Ovo ti jedan crazy, on ti je desna ruka malog Saleta, bukvalno. Mama, ovo je mali Sale najveći prava. Evo ga, to će tako. A dobro, 5 dislajkova. Pozdrav, pozdrav, pozdrav. Pozdrav za tebe, Kajlan. Da ti vozi, crazy. Imakni mić. Imakni mić. Ok, crazy. Da vozim na njegov marker. Nađi ga gore, neđe u četove. Možemo li otići do ovoga, crazy, da mu pomognemo? E, sad i kas. Fortnite player, ako si došao da kritikuješ mrs kanala, pa pod jedan mi streamamo preko telefona, neki streamaju preko kompjutera, tako da moraš i to da vidiš kolika je tu razlika. Onda pod dva, kako ćemo mi preko telefona obaviti dobri kvalitet, to je čisto nemoguće. A i pod tri, Fortnite player, ako nećeš da igraš PUBG ili što, hoćeš da hejtaš maksa s kanala. Ovdje je lutan. Evo, Mato nas neki pominje u svoje priči. Pozdrav za njega ako gleda. Mića, nećemo moda da ti dajemo, vidjeli smo kako dobro koristiš moda.
se pravi. Crazy, imaš kakav krštene skogu da mi daš. Dobro. Dobro, crazy. Okay, okay. Luka, šta pa? Dobre, hvala svima što ste došli, što nas podržavate. Još ne mogu da vjerujem, još dva. Ajde, dovedite tu dvoje. I hvala Saletu, on mi je pomogao, brate. Mas, kod bude 200 screenshotu i da objavimo na story. Pošalj sliku na Viber i objavi na story. Da, da. I zahvali se i malom Saletu, a i ovako. Svima. A mi ćemo možda da se... Prešli smo. Nije, čekaj, možda ne zajebavaj. Dino X, hvala ako smo prešli. 40... Evo i 200. Hvala Bože. Evo ga sin. Pozdrav sin. U recommended smo. U recommended jebot. Aj sad idam čeki lagaj. Aj moram. Ovaj live ćemo napamtimo. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Amo svi normalo, ti se steg normalo. Naše nije. Amo sad do 250. Hvala sin majstore. Evo.
Ujebote, skoro 3 sata streamam. Da nam ga puše. Побежим. Она по ми. Enemies ahead. Пиши, меч, пиши. Nećemo šutra, ali ćemo da streamamo uglavnom. Može, može. Nada zadnja umire, što bi se rekao. Utiče mi, fuck. Ja, ljudi, nisam ne rušta, nisam da znam. Ogi, pazi, tu su ti likovi kod te crvene kuće. Ne znam. Jesu matrak gotovi. Sakriji Sogi. Ti odgovor, G. Sogi, pazi. Dragi. Dodi, dodi, dodi. A možeš, ubio si ih. Nema, sve si ih pobio.
Enemies ahead. Ne vidim nigdje. Kaže vam da dođete. Znam. Ovo sam X. Nemam našto. Nema vas, nema. Kao ima povratka jedan put, nema vas povratka. Prvo ide opomena pa ban. DJ unlock. Nedeljko, ne igramo custom, ovo je zadnji game klasika što smo igrali. Da, subalj se. A sad ćemo mi da raidamo i završavamo lako live. Jednom ćemo da raidamo i završavamo live. Enemies ahead. Enemies ahead. Sutra live. Jer streamam ovo 3 sata, 3 minute, vidiš. Previše streamam. A malo smo kanal. Eno ga lik, ljudi. Možda nismo sigurni. Kome su? Vada šalja ti vibuć. Biće naravni turnira. Kako da si izigrani? Dobro. Gdje si ga noka da ga dovršim? Enemies ahead. Znam. Opkolili smo ga, ne imađe. Johnny, prepusti to meni i vas. Za banovanje bolje ne opomenu nego da stavimo ovo na... Stavio sam na 300 sekundi. Znam, htio sam da ga stavim na 300 sekundi. Nisam htio da ga banam skroz. Niče. Ova, sva najzna, dođi na njih samo i prosjeti ova i
to mu je opomena. Neko je bombu, alo? Mako, izbaci ono na krva. 200 zuba, hvala. Nemoj ovdje. Nemoj nosi sa krije, jesi retakiran. Ne, ja sam ga... Kako? Ja sakrio korisnika Nedeljko. Koga je otkrio? Da banajte ovoga Nedeljka. Da mu materno banajte. Alfa Drmex. Crvljaks. Ajmo, ljudi, nekog da rejdamo. Ljudi, nekog ćemo sada rejdamo i da idemo. Znači... Ovdje... Pušti, pušti toga debilo, pušti ga. Ne spominji ga. Saveti za... Saveti za mrežu, saveti za kodiranje, korišćenje web kamere, bezbjedno sustavljanje oči. Dobro, to me ne zanima. Ljubomorne duše, mogu da ga pušim. Nećemo, još 3 sata smo, brate, streama, ali nećemo više. Možda ćemo jednoga sada rejdamo neku, nekog, neku, ne znam ja, pa idem da odmaram da nas.
noć. Nekome kome će to da znači. Peto i gore zabrane. Ne mogu zabrane. YouTube, ljudi, koga ćemo da rejdamo? Alo, svi pošetite onaj novi video na kanalu. Super je onaj video. Ajde, nisu da rejdamo i ti idemo, ajde. Evo, ja tražim nekog... Ljudi, znate šta? Nema, danas je ovo kraj live-a, šutra ćemo opet live, jedno tri ovako kas danas. Znači, šutra odmaramo, ljudi, hvala vam puno na 200 subscribera, ispunili ste na srca, pogotovo hvala malom Saletu i Crazy i svima koji su došli od njega i svima koji su se subali, kao i vama koji ste naši stalni pratioci. Hvala vam, odjavljujem ovaj live ovdje, vidimo se. O, Liđo, lavski si...